Inače smo stari znanci, tako je. I da vam se zvanično zahvalim na podršci, vidjet ćete deo opreme. Mi smo za 3 miliona dinara koje smo primili kao pomoć od ministarstva kupili 37 brand name računara. I oni su već u veličem delu raspoređeni na lokaciji gde je bilo potrebno. Deo opreme je izložen. Tamo gde, koliko sam dobio informacije, pojačali smo službe koje rade neposredno sa i upravom, dečija zaštita, lokalna poreska administracija, građevinski sektor i tako dalje. Pored toga, čisto da vam kažem da smo i mi izdvojili novac u budžetu i kupili još 30 računara, tako da smo dobro zanovili. Znači, imamo više od jednog računara. Znači, neki imaju laptopove i planiramo sledeće godine da obnovimo i preostale deo mreže, ali će biti možda ne problem, nego za nas zadatak da malo softverske pakete osavremeni. Nešto je naslanje, imamo neke male probleme. Mi nismo sad ređivali ranije sa Pupinom, sad se ređe sa Pupinom, a problemi su te vrste što iz APR-a dobijamo neke podatke koje ne žele da Pupin primi, jer nešto nije aktivno, traže pasoše ljudi. Da, ne može da ga, ne može da ga, da. I onda nam neki podaci ostaju da visi. Imamo neke ljude koji imaju imovinu, nalaze se već duže vremena u inostranstvu, ali rešavat ćemo to sam samo.